16-godišnji Misaki Murakami napisao je svoje ime na lopti koja je nestala prošlog marta kada je Japan bio pogođen cunamijem. Na ostrvu Middleton na Aljasci, 112 km od kopna, nju je godinu dana kasnije pronašao David Baxter, tehničar zaposlen u radarskoj stanici. Nikada nisam mogao ni da zamislim da će moja fudbalska lopta uspeti da pređe hiljade kilometara i da stigne skroz na Aljasku. Bio sam zaista šokiran jer do sada ni jednu od svojih izgubljenih stvari nisam pronašao. Srećan sam zaista. Murakami živi u gradu Rikuzen Takata koji je bio teško pogođen cunamijem. Na dan nesreće on nije bio u školi jer je bio bolestan, ali je ipak sa porodicom pobegao u više predele. Njegova kuća nestala je u razornom talasu koji je pogodio Japan posle zemljotresa. Osim lopte, nijednu drugu stvar iz kuće nisam do sada našao. Mislio sam da ćemo možda uspeti nešto da nađemo. Više od godinu dana sam pretraživao, ali nažalost ništa nisam pronašao. Inače, loptu koju su Murakamiju dali drugovi iz škole zbog prelaska u novu, pronašao je Baxter koji je medijima rekao da je njegova supruga Japanka i da je pročitala na lopti ime škole koje je pohađao i poruku srećno.